Najmanje dva američka vojnika u Iraku povređena su nakon što je više od 10 raketa pogodilo vojnu bazu u kojoj su smešteni američki vojnici, rekli su zvaničnici. Oko 12.30 po lokalnom vremenu vazduhoplovnu bazu Ain al-Asad pogodilo je 14 raketa. Rakete su pale na podnožje i obod baze. Aktivirane su odbrambene mere zaštite snaga, procenjuje se šteta, napisao je na Twitteru portparol međunarodnih snaga Wayne Marotto. U kasnijem tweetu portparol je rekao da je dvoje ljudi zadobilo lakše povrede. Marotto nije pružio informacije o tome ko je organizovao napad, ali SAD za napad optužuju militante koji podržavaju Iran. Utorak uveče je završen napad dronom napunjenim eksplozivom na međunarodni aerodrom u Erbilu, glavnom gradu regije kurdske regionske vlade Severnog Iraka u kojoj su smešteni američki vojnici.